Zdravo svima i dobrodošli u novu epizodu podcasta U mami Šeger. Danas sam razgovarao sa Mirkom i Stefanom iz Burger House-a, ali o njihovom novom brendu, a to je Billy's Pizza Tavern, sa kojim su u Beograd doneli uživanje u Chicago, Thin Crust Pizzi i Detroit Style Pizzi. Znači, pričamo o američkoj hrani sa ekspertima za američku hranu. Oni su bazno vezani za burgere i imaju posljednjih 10 godina iskustva vezano za burgere, a na ideju da vrate svoju mamu iz Chicaga organizovali su da se ona bavi picom koja je poreklom iz Chicaga i Detroita, i doneli su nam nešto što je potpuno fenomenalno u Beogradu, čemu sam imao i prilike da uživam, tako da je onako za svaku preporuku, čućete u epizodi u svakom slučaju. Hvala svima koji nas podržavate, koji pratite ovaj podcast, komentarišete, pozivam vas da se subscribe-ujete, lajkujte, komentarišite, pišite vaše utiske, volim da čujem šta mislite o tome šta ste čuli u epizodi. Hvala našim partnerima iz Metroa na podršci koju nam pružaju, hvala ekipi sa podcast.rs u čijem studiju ovo snimamo, i uživajte u ovoj epizodi. Bila je izuzetno zanimljiva i prvi put dva gosta u Mami Šegrtu, tako da je onako, čini mi se, to dobar format, mislim da ću da u budući praktikujem malo više toga. Uživajte. E pa, momci, dobrodošli u novu epizodu U mami Šegrt podcasta. Ovo je prvi put da imamo dva gosta. Evo koliko je 55-6 epizoda prošlo i uspeli smo da se povežemo. Hvala ovde momcima podcast.rs. Dobrodošli, drago mi je da vas vidim. Skoro smo imali priliku da se družimo u okviru vašeg burger festivala. Bilo je mnogo lepo i podelili smo i neke piliće tamo i nešto smo jeli što nisu burgeri, ali o tom potom. U svakom slučaju, volim što ste ovdje. Danas ćemo pričati o jednoj zanimljivoj temi koja nije samo priča o burgeru, a to je Billy's Pizza Tavern i brand koji je vezan za picu, i radujem se da saznam sve o Chicago i Detroit pici. Ajde ovako, krećemo od metro pitanja. Metro pitanje je šta je neko ono gastronomsko iskustvo, nešto što ste probali, pojeli, popili, doživeli, videli, šta god, pročitali, koje je vezano za gastronomiju, a koje vas je negde usmerilo, da inspirisalo, pomerilo, negde ponukalo da nešto radite od ovog što danas radite? Pa, za početak, što se tiče burgera, obzirom da smo rođeni i odrasli u Chicagu, tamo smo negde, ajde kažem, odrasli uz burgere i uz pice. Pre 10 godina kad smo krenuli sa burgerima, shvatili smo da na tržištu postoji realno prostora da donesemo to neko naše iskustvo i te neke naše autentične ukuse na koje smo mi navikli u Chicagu i po Americi što smo probavali. Tako je to bila, ajde kažem, prva inspiracija tada. Sad, što se tiče Billy's-a, videli smo opet, kao i pre 10 godina, ne postoje te pice na tržištu. Postoje italijanske, postoje razne italijanske zapravo, postoje neke, ajde kažem, srpske verzije italijanskih pica, i onda smo bili u fazonu, ajde sad vidimo, ne postoji to, ajmo da probamo sa Chicago, sa Detroit style picom. Chicago je naravno nešto isto na što smo navikli, odrasli smo uz taj stil pice, i kako smo i sa burgerom mnogo puta, odemo na izvor da se nekako podsjetimo tih ukusa. I prošle godine je Stefan bio u Chicagu i u Detroitu, je otišao u neke od najpoznatijih Detroit pizzerija. Na negde tamo gde su nastale. Da, izvorno. Izvorno je koje su napravile Detroit pizzu. Da, tako da to je što se tiče Detroita. Chicago, naravno, to je prosto nešto što, na što smo i navikli. Gde ste odrasli? Da, i tako da, i ujedno,
Billy's Pizza je bio jedan projekat kako da vratimo svoju mamu iz Chicaga. To je, da kažem, inicijalna ideja je bila, ajde da pokrenemo pizzu, ali ne možemo da pokrenemo bez mame. Mama nam je bila tu ključni faktor da pokrenemo tu priču. Tako da, ajde da kažem, to smo imali dvostruko zadovoljstvo što se toga tiče. Divno, i to je uspelo. Jeste, da. Krenulo je pre 8 meseci. Mislim, uspelo je projekat vraćanje mame, to jeste, sam mislio. Jeste. Ona se bavi tim delom posla, jel da? Ona je tu domaćin. Da, domaćin. I često je baš u pizzeriji, tako da... Mogu je videti tamo. Da, definitivno. Billy's, zašto Billy's? Evo, Stefan će ispričati zašto zovemo Billy's. Zovemo Billy's isto zbog mame. Zato što smo mi došli u Srbiju negde sa 14, ja sam imao 14 godina, otprilike srednja škola 15, a roditelji su nam bili tamo. I onda, pošto su bili tamo, smislili smo naziv Billy za našu mamu, zato što to je kao u Americi, ono, kao ovde u Srbiji Perica ili tako nešto, i onda to bilo onako šaljivo i onda je bila mama Billy i tako dalje. I na kraju kad smo došli do naziva pizzerije, razmišljali smo kako da nazovemo i onda smo rekli, ako ti dolaziš, onda će biti Billy's Pizza. Tako da, i ona rekla, mene kad god budu pitali zašto se zove Billy's, ja ću reći da je to zbog mog najstarijeg sina. Tako je nas to... I autentičan je negdje američki naziv. To je Billy, jako često američko ime. Da, američko ime, tako da smo htjeli nešto što je onako zvučno američki, što će svi prepoznati. Donosi taj duh. Da. A reci mi, je li mama imala iskustva vezano neko za ugostiteljstvo? Ne. Imala je iskustvo vezano za... Osim što je majka vlastnice. Da, i imala je iskustvo vezano za, da kažem, gostoprimstvo i za znati kako biti dobar domaćin. Tako da je to u principu naša poslovi najbitnije. I sa testom. Ona je poznata, da kažem, u kuhinji po testu i super pravi pogače, pite, gimbarnice i tako dalje. Pa je negde bilo logično da ima to neko veze sa... Da u tom pravcu, da, apsolutno. A recite mi, a što, shvatio sam, ok, što Chicago, a što baš Detroit? Je li bilo nekih razmatranja i drugih? Koliko je, pričat ćemo sad u detalje, to je ono što nam je tema danas, šta u stvari jesu Chicago i Detroit pizza, šta možda nisu, ali što Detroit? Mi smo probali zapravo sa Chicago Deep Dish pre 4 godine u Mileševskoj kad smo pokrenuli Kitchen & Bar koncept koji je trajao možda 1,5-2 godine. Ali to je, mislim, ta vrsta pice je dosta zahtevna u smislu i pravljenja, a i čekanja. Ček se 45 minuta, ne znao si imao priliku da probaš nekada tu u Chicago Deep Dish. I onda smo bili skontali da je možda bolje Detroit, jer je fermentisano testo koje fermentiše 24 sata i peče se normalno kao i svaka pizza. I onda iz tog razloga, a opet je dovoljno autentična, jer se pravi u tim kockastim plehovima, super je hrskava korica, vazdušasta je, i onda smo bili ok, mislimo da na ovom tržištu ta deblja pizza sa takvim testom će preimati će imati smisla. Samo što smo napravili sebi neku, da kažem, onako kontra uslugu, zašto je sad potrebno objasniti svima da postoje više vrsta pizza u Chicago, zašto su svi negde shvatili da Chicago pizza znači debelo testo. Da, to je neka u stvari, to je neka u stvari pozadina, do sad se ja ne znam ko je radio, neko je radio da li Pizza Bar ili neko je radio neku Chicago, pominjao se Chicago i meni je isto bila situacija da je Chicago debelo testo. I svi su tamo jeli tu pizzu i sad svi smatraju na osnovu tog iskustva da je to Chicago pizza, a to nije Chicago pizza, zašto je to neki pen, zapravo kao testo koje se pravi u plehu, jer Chicago pizza mora da ima deep dish Chicago pizza je više kao pita i ona ide ovako, ide korica ravno i ovako, tako da to debela pizza sa tankom, zapravo tankim testom, koje je onako kao da je lisnato testo, kao od pite. I onda zapravo sastojci idu obrnuto. Ide dole sir, a gore pelat. Jer taj pelat štiti sir da ne izgori, zato što se ta pizza peče 40 minuta. Kao i paj. Kao tort. Tako da... Mislim, oni to zovu pizza paj. Oni to zovu pizza paj baš zbog toga. To je totalno drugi level pizza. I to nemamo danas ovde. To nije zbog tog vremena. Ali je Chicago
generalno poznat po toj pici. E sad, to i mi kad smo živjeli tamo, to jedeš jednom, dva puta godišnje, zato što je to mnogo jako, ideš jedno parče, 3 kile sira na jednoj pici, tako da je to baš onako specijalitet, i to jedu turisti i ljudi iz Čikaga jednom, dva, tri puta godišnje. A čekaj, ali je čekaju 45 minuta? Da, čekaju, da. Da. Dođeš, sedneš i... Da, a naruče tanku picu. Tanku picu pre toga naručiš. Znači, naručiš dok ono, čekaš debelo što piće, pa tanku picu, pa debelo. I onda imaš posle 5 minuta nešto, posle 20 minuta ti je tanka. Da, da, po i gangovima. Pica u gangovima, da. Mislim, mi bar tako uvek. Ja sam zamislio neku tužnu scenu, kao sediš, znaš, čašom vode tužno. I imaš dovoljno predjela uvek tamo koje možeš da izabereš, tako da uvek je to dobro iskustvo, to čekanje. Tako da, jer kako smo mi odrasli tamo, negde nam je nedostajalo da vidimo zašto nema te pice koju smo mi jeli. Onda smo, kad smo bili ponovo, zapravo shvatili, pa mi zapravo smo mnogo češće jeli tavern style pizzu. A tavern style pizza je to što pravimo u Bilisu. Dobro. A to je pizza koja je nastala u tavernama u Čikagu, u jednom baru u Čikagu, gde su oni napravili tanku picu koja je kao kreker je testo i seče se na kocke. I zapravo je zamišljena da ti kad dođeš u bar posle posla u 5 popodne, u tavernu, uzmeš na salvetu i staviš jedno parčence na salvetu i može da se deli. I zato je se seče na kocke. Kapi. Pivo, i, bar, pivo, da. Ili ti to je kao bar food. Da, to je u stvari više bar food. Pizza u stvari, kako je mi zamišljamo, nije barska hrana. Da, uobičajeno. Tako je. A ovo je format. Aha. E sad, tamo je nevjerovatno što u koji god bar da sedneš, ta pizza je vrhunska. Znači, ja ne znam kako je to moguće da ti gde god odeš tamo, mislim, to je generalno tako u Čikagu što se tiče burgera, da odeš u neki bar gde je ono, totalno random mesto, naručiš burger i kažeš ovo je najbolji burger koji sam ikad pojao. Ja, ne je poznato mesto po tome. Jednostavno, ta kultura burgera i pice je tamo na je visoka. Mnogo visokom nivou. Baš konzumiraju to. Ne možeš da omaneš. Ne možeš, teško možeš da omaneš tamo. Da. Ove, ja sam imao, sad smo pričali pre nego što smo se uključili da snimamo, ja sam imao iskustvo, da, poručio sam je na dostavu i to je ta Thin Crust pizza. Jer vi tako i vodite. Thin Crust, da. Thin Crust, tako, kao tanko, da. Tanka korica. Biću u jednom trenutku tavern style, ali bilo je preambiciozno da se odmah uđe. Da objašnjamo ljudima šta je tavern style. Šta je taverna stil, da. To je sledeći level objašnjavanja. Da. Dobro, Thin Crust je onako samo objašnjavajuće, da. Možeš lako, i ja sam tako. I zato što zbunjujemo onda ljude, zato što očekuju Chicago da je debela, nama je Chicago tanka, debela Detroit. I onda im ništa nije jasno zašto smo to sve uradili, a onda dobiju Chicago tu tanku koja je baš, da kažem, ispečena kako treba, da. A to je za naše standarde ovde prepečeno. I onda, zato što ona mora bude ispečena da bi bila hrskova, da. Tako da onda to je isto... Da, čak što je meni bilo čudno prošle godine kad sam bio, pa smo obilazili naravno 10 pizzerija smo obišli za desetak dana. Ovo je to opet naše pretjerivanje sa testiranjem tržišta kad odemo negde. I onda su ovi drugari često naručuju well done pizzu. Što znači da tanko to testo bude well done ispečeno. To znači skroz hrskavo. I onda oni dodatno ispeku da to bude ono da kažem... To je još hrskavije od ovog vašeg. Da. Pa da. To je ono, oni dodatno to traži. Aha. To je mi bilo okej, nisam znao da može pizza da bude medium i well done. Kao, znaš, tako da eto, i to je bilo neki novitet prošle godine što smo saznali. Imaju opcije, ali ima kod vas opcija nešto da se bira. Ljudi vole da biraju, ja mislim. Da, vole da biraju opet. Ali vole više poznate stvari. Da. Ne mogu da shvat, ne mogu dosta ljudi da ne može da shvati da nemamo kapričozu, da nemamo tako neke... Ono, da. Jel vam se čini nekad da nekad je problem u vama. Sami sebi zakomplikujete. Imali smo pitanje od jednog, jel vi ne želite da imate posla? Mislim, ko je, ali tako random neke vama osobe. Vama baš ne trebalo ovo. Da, vi baš ne želite posla. Ne, to je za Dark Kitchen neki koji smo imali 5 godina, ali bukvalno Dark do momenta da je bio pitch black, ono da niko nije znao. Dark da smo ga ugasili. Imali smo Dark Kitchen kineske dostave pre 5 godina na 6 meseci. Da. Čekaj. To niko ne zna. imali smo to. Da. Ali nam je bila najbolja kineska hrana koju smo ikad probali. Da. Opet i ta kinesko-američka hrana nam nedostaje. I onda smo našli neku sličnu
tome. Aha. I kao ajde to da podržimo i da uđemo kao neko partnerstvo, ali to je trajalo 6 meseci. Ali to je bilo... Ali od usta do usta smo pravili kao 3 godine pre neku. Pojave Glova, Volta i svega, i onda smo mi hteli to da bude Dark Kitchen u vreme kad nije bilo potrebe za Dark Kitchen. Verovatno sad kada smo ga pogrenuli, bilo bi dosta uspešnije. Da, malo prevremeno ustavljeno. Baš 2-3 godine pa, prevremeno. Kao i generalno sa Billy's konceptom. I Billy's koncept i ovaj stil pice je opet prevremena. I sad biti pionir na tržištu u nekom novom segmentu je uvek teži put, jer opet treba se objašnjava nešto. To smo radili pre 10 godina, gde smo prvih 5 objašnjavali one za burgere. Za burgere. Burger nije pljeskavica. Tako je, da. I to je bilo 5 godina. Zašto je to ta cena, kakvo je to meso, kakve je to zemljička, kakve je to sir, sosevi i tako dalje. I sad je to opet nekako iz početka, što je opet lepo, jer negde utičemo da se tržište razvije u nekom novom smeru. Edukuješ u stvari tržište. Jeste, da. Što je skroz okej, okay, skroz cool, ali je teži put. Jer onda pitaju, što opet radite nešto što ljudi ne znaju? Kao zašto opet to? Kao jel, nije dovoljno bilo pred 10 godina, sad opet krećete. Ali opet negde vidimo pomak što se tiče toga i širi se priča, dolaze ljudi, sviđa im se i onda to nekako te motiviše i kaže okej, okay, super, dopada im se, radimo nešto ovaj, kako treba, ovaj, tako da to je super, ali krenuli smo opet iz pravca i uradili smo istu stvar koju smo radili pre 10 godina, to je da napravimo da ljudi mogu da prave svoje pice, kao, da imaš kao nešto osnovno, imamo cheese, sausage, pepperoni, pola-pola i onda dodatki. Ali ljudi ne vole nešto preterano da eksperimentišu ako nisu sigurni da ta kombinacija će biti dobra. To možda neki ljudi koji imaju gastronomsku neku pozadinu. Ali oni su niš. Oni su niša i onda oni mogu da sad znaju da idu jalapenjusi dobro sa lukom i slaninom i sve to da stave na picu. Retko to ovako zna. Pa sad radimo na novim picama gde mi pravimo gotove kombinacije. I onda mislim da će to malo da ih nekako dotvori i opet novu perspektivu, da se probaju neke skroz nove stvari i da to nekako opet bude neki novitet. Da, u stvari kad vidiš na meniju nešto što je postavljeno, to ti je u stvari potvrda da je to provereno. Tako je. Eto. Čim ga je neko stavio na meni i nekog drugi ga poručuje, da, nisam razmišljao o tome na taj način. Da. Jer nama je burger koncept prvi, to jest prvi meni, bio samo bez čedara čak burger, single standard i big i svi i standardni prilozi i plus dodaješ čedar, slaninu, kalapenju, jaje, noko, ovo ono i onda kao ljudi prave svoju kombinaciju sa sosevima. Jer nisu mnogi ljudi to radili. Dodaju čedar u 90% slučajeva, 95% ja mislim su dodavali. I u fazonu su okej, okay. Imam cheeseburger. Da, da. Aha. Retko ko sad napravi kombinaciju slanina, jalapenjo, da dođe neki sos, znaš, to nije nešto... A rekao bi čovek, pošto volimo da dodajemo dodatke u pljeskavice. Da. U roštilj, znaš, što ja mislim da je to najveći ono srpski ono hedonizam. A su besplatni kao, prilozi. Da, besplatni. Možda je to razlika. To je razlika. Sigurno. Mada ima i ovih plaćenih, znaš, da. Staviš salatu. Ali uvek ti oprezno kaže, da znate, salatu, 35 dinara. Da. Hoćeš goveđu preko pice, bato, da. Ili rusku, kako treba, onda moraš da platiš. Da. Da, ali uvek to ono, razmišljam, znaš, kao da ljudi to vole, ali više u stvari kad im daš potpunu slobodu, i ako nije možda poznato skroz, ipak je pljeka tu malo duže. Da. Taj roštilj uopšte koji je sa fast foodova, ljudi su navikli šta god daje, ne mora u stvari da bude pljeskavica, šta god daje, to navikli su na sve to negde i onda znaju, aha, volim susam, salatu, volim urnebes, znaš, i to im je poznato u krajnjoj liniji. Džem od luka im možda nije prva asocijacija na... Da. Ja sam jeo 50-50 ovu vašu Tutin krast i odlepio sam, obično ne šaljem komentare drugarima kad nešto, ali sam bio toliko oduševljen, poručio sam ono na dostavu, naravno nešto u pola noći i sad smo pričali pre toga da je to u stvari bila neka srećna okolnost, pošto ni po jednom kriterijumu ne upadam u zonu dostave i posle toga je nestalo, nažalost, i nisam mogao više da poručujem, a taman sam preporučio ono gomile ljudi kao, znaš, koji su mi tu iz kraja kao ljudi, nema šta, verujete, ovo je to, ali sad moji utisci su bili i odmah sam s tobom podelio utiske da je stvarno fenomenalno i stvarno to mislim i radujem se prvom više. Prva pomisao mi je bila, dobro, ja sam malo iz posla, pa onda malo razmišljam i na taj način, ali pomislio sam ovo je ultimativna pizza za dostavu. Jer je ona stigla
takva, sad znamo i odakle je stigla, da je u stvari se naputovala, ali ona je stigla kao da je sad izašla iz Revne. Da. I, ove, i hrskava i perfektna i to vrela i stvarno je ono kako nismo navikli puno jedemo napolitane u Beogradu, sad imaš dobre napolitane na mnogo mesta, ali napolitana na dostavi mnogo, mnogo gubi. Ovo mi se čini da imate u stvari tu onog džokera u rukavu sa tim momentom da ona nema gubita kvaliteta toliki. Da, i to mislim, iskreno mi smo mislili da će Detroit pizza bolje da se ponaša na dostavi, a zapravo se ponaša podjednako dobro i Chicago, jer smo mislili da će Chicago, pošto je tanko testo, brže da se ohladi i da će onda biti šta god mekana. U stvari zato što se ona ispeče dovoljno, onda ostane hrskava. Tako da je hrskava i ta, ne gubi hrskavost. A to je najbitnije kod pice u stvari, da tebi ostane ta hrskavost. Što je ključno, da. Da se njoj ne menja struktura, jer napolitanska promeni se struktura tokom dostave, a ovoj se ne menja. Čak se bolje ponaša nego Detroit. Tako da, iako smo mislili da Detroit, zato što je debela, će duže držati temperaturu, što i jeste, ali je se ispostavilo da je ova bolja za dostavu. Utisak mi je bio drugi da su sastojci onako baš kvalitetni. Znači, znaš, kao sir je dobar, onaj jalapeno je dobar, peperoni su dobri, sve je nešto bilo onako, utisak mi je bio da je kvalitativni pomak u namirnici. Pa to su u principu skoro isti sastojci kao Burger House. Tako da zapravo smo prekombinovali sastojke. Dobro, logično. Da, sve smo već imali. I sosevi su nam isti kao Burger House-u. I uključujući i pekaru za početak, koja naša, koja sad pravi i testa. Nekako smo imali sve bazične stvari koje treba za jednu pizzeriju i smo već imali. Od sosa, toni sosa. I ako se bavite burgerima. Da, i ako se bavimo burgerima, od mozzarella do soseva, do pelata, koji je nama zapravo Tony Soprano, a vamo je Billy's pizza sos. Sausage je zapravo burger meso, samo što dodajemo još jedan začin u njega. Tako da već smo tu dosta, slanina je burgero jalapeno, što Stefan rekao. To su sve neke... Mozzarella isto. Mozzarella. Tako da to su sve neke stvari koje već koristimo i onda stavili sve na samo picu. Samo remix. Da. Dekonstruisanje, što bi rekli, fine dining kulari. To dekonstruisanje burger. Dobiješ ovu picu i kao šta je ovo, dekonstruisanje burgeri. I sad, jer smo krenuli, ne znam sad koliko si upućen u to, ali radimo ove kolaboracije već jedno 9-10 meseci. I sad nam je bio logičan sled da sledeća kolaboracija bude između burgera i Billy's. Ili ti nas dvojica pravimo s našom mamom kolaboraciju. Tako da tu smo napravili super stvar gde smo uzeli buffalo chicken sandwich koji imamo u burgeru i napravili picu od toga. Aha. Gde smo uzeli paniranu piletinu, uvaljali u buffalo sos, stavili cheddar, jalapeno, i ranch preko i to je stvarno onako super jedna pizza koja je na oko izgleda onako pozabašna. Da, ali kad se sve proba onako nekako je jako, jako skladna. Aha, tako da to je nešto eto što bi mogao da dođeš da probam, krajem sledeće nedelje da probaš. Da. Eto, to je, znam jednog, to je davno bila, ali što je tačno američki fazon. Neki moj rođak koji živi u Italiji je u nekom trenutku, i sad ima sina, ono kao tinejdžer, možda ono, rani adolescent, 20. godine, i u nekom trenutku, pričemu je ovaj rođak, živi u Italiji godinama i ozbiljan je ono gastronom i totalno se uklopio tu italijansku ono, kulturu i taj i italosnobizam, znaš, ono kao ništa ne valja drugo, samo Italija. I uglavnom ode mu klinac, tako je instruirao klinca, učio ga, ode mu klinac u Ameriku na neko, na studijsko putovanje, nemam pojma, nešto je otišao, bio, vratio se i kao šta si, kao jeo, pita klinca, kao jeli smo picu, znaš, pa kao kako si picu jeo, sad ovo je super, kao jeo si picu italijano, kao, on kaže pa jeli smo kao chicken wings picu, znaš, i ovo je upozorio, upiću ga od njega pa sebe, znaš. Njima je to uvreda, ne uvreda. Za Italijane definitivno ovo što radimo s picama nije i veliki no-no. A dobro, totalno drugačiji stil pice jedu u Americi, stvarno. To je sve nešto
izvorno to jesu sve italijanske pice i generalno Amerika ima puno italijansko-američke kuhinje, jer je puno Italijana negde početkom 20. veka otišlo u Ameriku i pokrenulo lanac italijanske hrane, ali su onda ljudi, to kako je krenulo se širi, ljudi su po nekim, na osnovu onoga što su imali, su koregovali i napravili ono što mogu lokalno, dali su neki lokalni twist. I tako je, na primjer, ova Detroit pizza nastala u Detroitu neke 40. neke, otprilike, gde u Detroitu je bila najveća Fordova fabrika. I zapravo ove plehove koje mi koristimo su zapravo plehovi koji su korišćeni u fabrici da drže ono šrafove i puste ulje da iscuri i tako dalje. I zato su onako duboki, četvrtasti kao prvogonik. I zapravo kažu da su to plehovi koji su oni uzeli odatle i napravili picu u tim plehovima. I zato je, tako je nastala ta pica. Tako da, svako je korigao u Chicago, isto su te su u tom Pizzeria Uno se zove, tu da je nastala deep dish pizza, mislim da je to čak i ranije, možda 20. Godina. Isto napravili svoj twist iz nekog razloga, zato što su imali takve plehove, pa su hteli nešto, ne znam ja šta, i prosto pojavi se neka lokalna potreba koje se spoji sa nekim lokalnim sastojcima ili pristupom i onda to nastane nešto novo. Jeste da nije kao što je izvorno i oni štite zato što imaju prosto u Italiji regije koje su stare po 500, 600, 700 godina i onda moraju da zaštite to, ali i ove izvedbe koje su nastale vremenom su isto sjajne. Su postale u stvari kategorije za sebe. Drugih geografija. Tako je. I treba da ih štite, naravno, mislim, podržavamo u stvari i jedno i drugo, ali super je zanimljivo. To često u poslednje vreme jako mi se sviđa taj zaključak, iako je vrlo onako prost, a to je da gastronomija mora da ima logike, znaš. To smo pričali kad je Francuz objašnjavao kako su Francuzi u stvari, cijela Francuska zove grijer sir, ne ovim švajcarskim grijerom, nego misli na emmental ili na sireve iz Severnih Alpa, jer je to, i to ide u supod luka, ne znam, sad mi je objašnjavao i onda priča kako je logiko, što bi stavio grijer koji košta 70 evra kilo, ono francuski kao seljak u supod luka, kao mora stavi jeftin sir koji se topi. Mladi, znači, stavlja emmental. Nego ovi nisu zaštiti projekta. Nije ni bitno, ali hoću da kažem, gastronomija mora da ima logike. Da, ima neku svoju evoluciju, postoje razlozi zašto je nešto tako. Da, a i treba da ima autentičnost. Mi se zalažemo za to da bude sve autentično i onda apsolutno razumemo kad kaže to. Sad nama je bitno da naša Detroit pizza bude autentična Detroit pizza, a njima je bitno da ako je njihova italijanska autentična, onda ne treba postoji Detroit. Tako da je isti je motiv koji stoji iza toga, samo je drugi ono... Što kaže Vanja, treba slaviti raznovrsnost u stvari, tražiti ono, isključivost. Da. To je dobro. Ajde da pričamo za... Znači, rekli ste mi o thin crust pici, znači vrlo hrskava, tanka, samo testo, jel testo po nečemu specifično, to je kvasno testo, jel? Jeste, ima nizak procenat kvasa, ima kukuruznog griza u sebi, tako da to isto daje malo na hrskavosti, tako da je to ono što je daje specifičnost i drugačije se razloči, tako da to je nešto što je... I ona se peče ona se ne peče u tim plehovima kao Detroit? Ne, oni se peče na tankim onim kao trejevima, rupičastim onim, skroz najtanjim. Ona se peče u tim tankima, a ovo su baš, i probali smo čak sad neke plehove ovde iz Srbije da nabavimo, koji su sličnog oblika, ali nije to tako da sledeće nedelje idem za Ameriku da pokupim još plehove. Da, jer prosto nije to, jer to je jedna firma američka koja je jako kvalitetna, dosta su skupi, ali prosto nije isti proizvod. I kad se speče u tom plehu i ovom drugom plehu, nije to. Ne dobijate. Prošli podcast mi je bila Ivana iz Kuglof Drine, ona radi kuglofe super zanimljive i stvarno su fantastični kuglofi i sad znaš ja kako su sad tvoji ovakvi, a svi drugi izgledaju onako kako smo uobičajeno navikli. I ona kaže, vrlo prosto, ne već sa mnom, kaže, to je kalup. Kaže, da, ima američka firma koja radi kalupe i kao samo to, kao, mislim, naravno sad cela nauka uz to, ali kao to što je napravilo ključnu razliku, alat u stvari. Da. Jer isto tim plehovima testo i fermentiše, znači 2 dana fermentiše testo u tim plehovima i onda je to
kad je spremno testo za, za pečenje, stave se prilozi i ubacuje u peć. Tako da je to isto bitno što ta, ta ono, kažem, sastav samog pleha utiče i na tu fermentaciju i tako dalje. Tako znači da, ti testo zamisiš i stavljaš ga na pleh i ono stoji na plehu. Stoji na plehu, u plehu. Za, za, u, zamotano u frižderu. U frižderu na da, hladnom. Da, da. E sad, šta tu isto, zašto je tu isto bitan taj pleh? Sam ugao tih plehova, znači oni imaju, ugao stranice su ono tapered, kako se to kaže na srpskom, ali imaju određeni ugao, po, sve četvrtine. Nagnute pod kusinom, da. I sad, mi kad stavimo sir preko cele pice, od ivice do ivice pleh. I onda zapravo ta mocarela iscuri iza testa između. I zapeče se između pleha i testa se zapeče mocarela. I zapravo dobiješ karamelizovanu koricu, kao ono hrskavi deo lazanje. Ali to dobiješ oko cele pice. I zato kad izvadiš tu picu i kad je presečeš, cela spoljašna korica je hrskava, a u sredini je vazdušasta i mekana. Tako da dobiješ sve iz jedne pice što najbolje, možeš. Najbolje, best of both worlds. Da, znači, spolja hrskava, pa malo mekano, pa malo vazdušasta, baš a onako. A i čoškovi su tu možda moj omiljeni deo. Najbolji, najbolji deo. Da. Da, da. I pogotovo imamo opciju da se namaže turbo krast, koje mešavi na maslaca, parmezana i belog luka. Ča, i to se šta sam radio. To se namaže u krug oko tog hrskovog dela i to je onda stvarno fantazija. Kad baš se, ona je baš onako gastronomski ono, opravdana. I da, iskustvo je za sebe. Da, ova tanka je ono radna verzija, da ono je, da možeš da jedeš uz pivo, koktel, šta god. A ova je da sedneš i kažeš ovo je moje, sad ću da uživam pola sata i da ono probam celu da pojedem. Ludilo, bravo. Ove, to sviđa mi se i koncept, sviđa mi se i, ove, i izvedba, moram da kažem, tako da to, zaokružili ste priču. A recite mi, ove, čekaj, i sad koje su trenutne opcije od, od tih stvari koje mogu da, da dodaju gore? Šta je aktualno? Malo, znači slanina, to, da, ajde, reci. Cheese je osnova, nismo hteli da, da zbunjujemo ljude, da im dajemo tu razne opcije, zato što u Americi je svaka pizza cheese pizza. I a koji sir je u pitanju? Mozzarella. Mozzarella. Mozzarella i često provolon. Samo što je ovde provolon kod nas preskup, da možemo da ga dodamo, dodali bi ga, ali onda bi bila preskupa pizza. Možda nešto kasnije u nekim opcijama možda stavimo. Kao nekih premium. Nekih premium, sad radimo na tim nekim dodatima, ali kako se bude razvijalo tržište, nama je ideja da mi razvijamo i opcije što se tiče pizza sa skupljim sirevima i tako nešto. Jer tamo provolon nije skup. Da, kao što je ovde. Ovde ima samo taj neki baš kvalitetan i onda to je prevazilazi neku realnu cenu našu prodaju. I to je u stvari italijansko nasljeđe. Da, pa da, da, zapravo, stvari, da, da. I onda odličan šmek. E sad ima u Detroitu, koriste brick cheese, tako se zove. I to je nešto što je između mozzarella, provolona, nešto. Ali to prosto ne može ovdje da se nabaviti. Nemaš nabaviti. Nikad se neće nabaviti. I onda specifičan jedan šmek u toj Detroit pici u Americi. Tako da to je neka osnova. S tim što je ta pizza u Detroitu ide skoro duplo više sira od ove naše. A naša već je dupla u odnosu na ove standarde ovde. Tako da mislim da ljudi kad bi napravili ono sa količinom sira koje u Americi ne bi mogli da je konzumiraju, da, jer je premasno. Kad smo bili prošle godine, to jest kad sam bio i otišao na preporuku jednog od drugara u neki bar da probam jednu od kao najboljih pizza po njemu, i bio sam sa mlađim bratom Lakijem, uzeli smo picu i ja sam snimao to. To je bukvalno, evo, ovako tanko testo i ovako debeo sloj sira. Ja uzimam to i razdvajam i ne mogu verujem koja je to količina i jedemo mi to, ali nije nam baš prijatno da pojedemo tu količinu sira. Ja mu kažem, super je pizza, bili su dobra, ovi tendersi su bili stvarno vrhunski, ali baš dosta sira. Kao što, brate, kao ja tu dodam ekstra sir na tu pizzu. Ja rekao, jesi ti normalno, kako možeš da dodaš ekstra cheese na to? Ja nisam znao šta radim s ovom količinom sira. Tako da, mi smo nismo baš po američkim standardima stavili smo malo. Kad vam dođu Amerikanci, bit će, ali su ga utanjili ovi Srbi. Traži, traži. Ali imaju opciju ekstra čista. Da, imaju opciju. Ali iskreno, svi drugari koji su nam bili iz Čikaga i još neki ono sa strane, stvarno su rekli, ovo je baš blizu, malte ne, ono im je na što su navikli. Na što su navikao ljudi, pogodili ste to. Vidi, to, vidiš ti taj njihov izraz na licu kad oni dođu u Beograd i onda probaju Chicago pizzu u Beogradu i taj prvi kad ih gledaš, kad ono čekaš da vidiš utisak, da oni
kao da su se otišli tamo. Znači, kad vidiš taj osjećaj i ono i pogledajte kao, pa ovo je kao u Chicago, ono, znaš, ne očekuješ da ćeš to da doživiš ovde. Kapiraju svi ljudi koji su bili u Americi, baš ih vraća na to iskustvo, prosto. To je taj stil i zbog količine sira i zbog toga što nema korice zapravo, nego je ono ravna pizza skroz, to je isto ono negde što ih asocira, tako da i ti prilozi između ostalog. To je zapravo bilo pitanje. Cheese je osnova, sausage i pepperoni su dve najčešće pice u Americi koje se konzumiraju i onda tu uvek ima nekih priloga koje ti možeš da dodaš, masline, luk, ne znam, slaninu, kalapenjo, pečurke i tako dalje, samo što smo izbjegli moment pečuraka za početak, možda ih ubacimo, ali teli smo prvo da ostavimo baš da bi se distancirali od samo da nemamo šunku pečurke. Znači to nam je bilo kao dva sastojka koje nećemo da imamo na meniju, ali nam se provlače polako, nas čekaju. Treba da napravite neki baner pre ananas nego šunka pečurke. Ali razmišljamo i o ananasu. Pre neki dan smo napravili picu sa šunkom i sad, ne znam, ja sam probao, meni to onako, ne znam, nije mi to nešto naš, sam, što bi, ne preferiram takvu picu, ali smo dali drugim ljudima da probaju, koliko je dobra ova pizza, ja rekao, to je kao to, nikad nećemo pobediti. Ovo ne smemo nikad da ponudimo više. Da. Ali opet je posljednje pitanje, do koje granice se ti boriš za autentičnost. Ono što si rekao na početku, vi ste problem, znači jesmo mi smo u suštini problem i treba naučiti da se malo brže, jer na kraju ti moraš da se prilagodiš tržištu, zato što to zahteva to tržište i tražite i posle, i ti to moraš samo da izvedeš na način na koji nisi napravio kompromis, nego si to izveo sa možda nekom kvalitetnom šunkom koja je sečena drugačije, koja je, da kažem, da ne izgleda kao ono na što su navikli, ali da im opet daš taj sastojak, jer to jeste dobar sastojak i ide to dobro. Imaju i u Americi ham and cheese, ham and cheese ili ham and mushrooms i tako dalje. To dozvoljavaju u Americi. Samo ne želimo da to dopustimo, da budemo prepoznati po tome. Dobro, i u startu možda da, i da ti to onda bude najprodavaniji proizvod. Tako stvari. Je. I onda si poznat po tome. U startu onda nisi napravio dovoljan iskorak. Tako je. Pa ne veze, ti ćeš svakako da ideš u dobrom pravcu. Samo pitanje koliko se odvojiš od kapričoze u stvari. Jer to ti je bitno zbog brenda. Tako je. Da. Ali od priloga još što je zanimljivo, što se često radi u Americi, za tanku picu pre svega, se uzimaju i sosevi sa strane. Pa su onda ti sosevi, zapravo pica se umoče u te soseve, što je super fora i to ljudi nisu baš navikli, ali sad kako mi to preporučujemo i probaju kao Strava, i ovo ide kao odlično zajedno. Jer vole to, kao na primjer picu koju svi vole u Beogradu, Bucko koju ono, ima onu salatu i mislim, mi smo tu u kraju. To je neverovatno do koje mere ljudi čekaju u redu konstantno od 10 ujutru, 2 ujutru, već 20 godina. Sve znam, ja živim pored Čiša. Da, to. I to su ti koncepti, znači to su stvari koje ljudi stvarno vole kod nas i koje su prepoznate kao nešto što je autentično odavde, a upravo to su ti vole da imaju nešto još na nečemu, da to sve bude onako, da kažem, nešto da dodaju. Kad im damo da probaju i umoče picu u sos, onda su zono, strava, ovo je baš to. To mi je super asocijacija na to kao naš neki ono community eating, znaš, kao tako sad, imam tu sliku kao neki, kao ekipe tako. Koje nešto jede i kao nešto močka da. Tu i to da, mi to onako to. Izaziva mi ove lepe emocije u stvari, da. To mislim da će to da prođe. Da, super je i za te kućne varijante kad ono, neko kupljanje i to četvoro, petoro ljudi naruče picu, dele ili kad se dođe tako i čak i do restorana da se klopa, stvarno je lepo. Uz pivo, to stvarno neko koje je idealno iskustvo kad se spoji. A čekaj, pitanje, taj tavern style, jel oni onda to služe na one parčiće ili ti dobiješ celu picu koja celu je tako isečena? Celu picu koja je sečena. I tu se vraćamo na ono, nema na parče. Da, nema na parče, da. Ima na parčiće, znaš? Da. Pričali smo i to mi je bila zanimljiva tema u stvari, kako izgleda, sad smo se mnogo kroz priču već toga dotakli, kako izgleda razvijati potpuno nov koncept gastronomski na koji ekipa gde živimo i koje vam je tržište u stvari ne znaju za to, ne znaju šta je, koliko trebate neke edukacije i tako, i kako im prići, kako im pristupiti i tako dalje, ali rekao si mi u startu da onako imate ozbiljan u stvari nekad i negativan u stvari feedback. Da, imali smo negativan feedback za jedan, ajde da kažem, video koji je otišao, ono, nije viralno, ali imao je poprilično velik reach
gde su, ajde da kažem, većina tih komentara negativni. Šta će nama to ovde, američka pizza, ne, prevrću se Italijani u grobu i tako dalje, pa se onda neko i nadoveže, kaže, je, ovo što je Stefan malo pre rekao, gde je neki ovaj, čovek i rekao, e, pa je, znaš da su Italijani doveli picu u Ameriku, pa su sad, to je neka njihova verzija te pice, pa kao da, sad nemoj da se ti ljutiš što su oni to uradili, ali neverovatno koliko ljude to nekako tangira. Iritira, da. Iritira, da, da. Isto kao što je bilo pre 10 godina, možda ne pre 10, pre 7-8, ovaj, za burgere. Aha, isto je, i iste reakcije su bile. To je američko, to ovo, to ono. Nije naišlo inicijalno, pogotovo jer su bile jače cene. Em je skupo, em je američko. Em je skupo, em je američko. Ne može na parče. Burger nam je koštao čitavih 390 dinara. Tada. I to je bilo neverovatno. Dobro, a tad je pljeka koštao 150. 200, da, 150. 150 a mi smo bili 350 nam je bio. 350, to je bilo 150, recimo, da je to bila razmera. A dobro, sad pljeka košta, ne znam, 300, 350, 400. Nisu oni nama zamerili toliko na ceni koliko je to bila manje hleba nego što su želeli da imaju. Zato što da, kao da. Naša zemička ima 80 grama i onda kao to taj proizvod treba, a gde je hleb? Sve nam uzmi da, za hleb. Da, da, može da ima i meso unutra, ali nema hleba. Jel može taj vaš burger bre u somu? I može još jedna zemička pored. Da. Zemička. To su nam zamerali na početku ljudi koji, ali dobro, sad su već svi stvarno naučili. Mislim, svako ko je probao nema negativan komentar. Naravno, ima tih internet trolova koji će jedva čekaju da iskomentarišu nešto loše, to je sve normalno. Ne uzimamo to, ajde kažem... Da, nije ti to standardni feedback da, koji uzimaš u razmatranju. Ali je dosta bolji proizvod pizza za ovo tržište, jer je odnos testa i mesa mnogo povoljniji. Aha. Zato što ima puno testa, malo mesa, a ovamo ima puno mesa, malo testa. I onda više se zasjetiš kad ima više testa. Da. Brže. A i pizza je mnogo zahvalni proizvod za proizvodnju i za raditi. Aha. Generalno, da se napravi pizza je mnogo jedno... U odnosu na burger. I za profitabilnost i za razne neke aspekte ima dosta prednosti u odnosu na... Uh-huh. A i u samoj kuhinji je mnogo jednostavnije. Aha. Mislim, neko da napravi sad picu, sad uđemo i napravimo picu kao bez problema za 3-4 minuta napraviš. Ima masnoće. To malo smo od masnoće i zbog burgera i zbog svega imamo traume. Mislim, manje masnoće u prostoru, ne u proizvodu. Ne, kad kažemo masnoće, mi mislimo na prostor, kad uđeš u kuhinju. Nije u prostoru, nego je sva u EU proizvodu. Da, ništa nije ostalo za prostor. Dosta bolje varijanta. Da, tako da je generalno je dosta lakši proizvod, ali samim tim je mnogo veća konkurencija u tom segmentu, pa je onda mnogo teže probiti se. Da, sad imamo stvarno. Ali dobro, ovo je baš je na potpuno drugu stranu od svega što smo, čini mi se, do sad videli. Što kažeš, imamo te srpske odavno iz ono, od ko zna kad, te pa srpske interpretacije italijanskih, napolitanu koja je razbila. Ja mislim da mi sad imamo bolju napolitanu nego većina Italije. Da, u Beogradu. Da, stvarno. Da, neverovatno. Imamo baš dobro napolitanske pice. I isto i sa burgerima, u stvari. Mislim da je situacija da smo ozbiljno dobro. Ono, jest. Što se tiče broja burger mesta u Beogradu, mislim da prednjačim u odnosu na Chicago i to ne za malo. Jel da? Da, jer sam ja kad sam rekao drugaru koliko mi imamo burgera trenutno tržišno, kaže ja ne znam da mi u Chicago imamo toliko burgera. Ima. Ne, dobro, možda nemamo specijalizovanih burger mesta. Ne, pričamo o burger mestima. Da, ne pričam kao da imaju namini da imaju burger, burgera, nego specijalizovana burger mesta. Neko ko se bavi, da. Da, jer stvarno to se pojavljuje na svaka tri dana. Što je nešto. Dobro, mi smo Los Silos Burger Festival organizovali pre 2 godine sa idejom da podignemo burger kulturu. To je malo backfire-ovalo i otišlo je predaleko u odnosu na ono što smo mi želeli. Znači, što? Pa zato što došlo je, mi smo želeli da podignemo burger kulturu i da se prikaže burger kao jedan kvalitetan proizvod. Uh-huh. A ono što se desilo u poslednjih 2 godine je ima puno konkurencije koja ulazi u segment sa jako niskim kvalitetom i onda se otvara jako puno malih objekata gde se ulaže minimalno novca, gde je kvalitet tog sastojaka loši i ono što ne bismo volili da se dešava je da se burger prepozna isključivo kao fast food segment proizvod i da uđe u segment girosa. Jer giros je pre bio 500 dinara, 400, 500, 600 dinara i sad postoji tu burgeri koji su isto u tom rangu. I sad to krene da se širi, opet smo mi tu neka niša što se tiče kvalitetnih burgera i ima kvalitetnih brendova koji su nastali u poslednjih 5-6 godina koji su doprineli pozitivno razvoju burger tržišta. Koji su ujedno i na festivalu. I bili na festivalu, da. Ali
opet smo mi manjina u odnosu na to koliko je ta ekspanzija doživjela sad i koliko je to daleko otišlo. Tako da dolazimo u segment da, da to celo tržište ide u nekom pravcu u kome taj kvalitet postaje sve niži i kako se to širi. Kako se širi, ali dobro, to mi je nekako i logično da sa širenjem mora da se i ta srednja i ta rupa, taj neki jaz između nekih fast foodova i kvalitetnih premium burgera, ali kako se širi, sigurno se širi i znanje o tome, pa će se onda isprofilisati kupci u sve segmente. Ali to sad treba vremena da kasni. Se desi. Kasnije na tržište, zato što nam je generalno kod nas na tržištu kupovna moć nije baš nešto pretjerano dobra i onda to ima određeno kaskanje. Da, onda u stvari imaš one koji bi možda razumeju kvalitet, ali im je ovo ipak jeftinije. Da. Ne kvalitet da. Ili samo jeftinije. Probaju, prosto pojavi se novih 20 burgera ti kada uđeš na bilo koju platformu Volt Glovo, ti imaš sad u burger segmentu, to je mislim zaista neverovatan broj, tako da, ti sad dok probaš, dok vidiš, pa probaj ovaj, pa probaj ovaj, pa ovo ti se čini dobro, tako da dosta se to, da kažem, razvilo i Sine, ne probam ništa što ne znam šta je. I nema Boga. Znači, to, baš iz te perspektive to dostave i toga ima toliko sad. Ne probam ništa što se promoviše. To kao princip. A drugo, jednom sam se zeznuo i to sam poručio neki sushi, koji baš inače retko poručujem. I neko nepoznato ime, ne sjećam se. Da ne pominjem, zato što je iskustvo bilo katastrofalno loše. Ispostavilo se da je to neki ono cloud kitchen nekog lošeg restorana koji su sad, znaš, oni su kao poznati kao loši, pa su onda napravili pod brand kao koji ide samo na dostavu iz iste kuhinje. Sine, to je došlo poluskuvano, ono što je trebalo da bude živo, to je haos, znači, i rekao, ja ne znam šta meni bi, znaš, kao po neko ime, neki x sushi, znaš, ma i pogotovo sa sushi, znaš, još poručio na kao kući, ja i kao klinci da jedemo, i se potrujemo, čoveče, to je baš je bilo loš iskustvo, tako da ne. Nema rizika. Ali dobro, da, iskristalizaće se to na kraju, doći će to sve ponovo na neku, da kažem, razvići se tržište i generalno ta kultura će biti mnogo na mnogo višem nivou nego što je do sada bila. A dobro, to sad fali u ovom segmentu što radimo sa ovim američkim pizzama. Znači, pre 10 godina smo bili jedni, ajde kažem, možda je bilo 3 burger brenda na tržištu, sad mi sa ovom američkom pizzom mislim da smo jedini, možda ima još jedan ili dva mesta koje rade nešto kao sa američkim pizzama, ali sad u ovom trenutku bi nama, ajde da kažem, pomoglo da se pojavi konkurencija u smislu dodatnih pizzerija koje rade američku pizzu, jer se na taj način i edukuje tržište. Jer se tako širi ta kultura. Faze tokom 10 godina, prvih par godina smo bili sami i nije bilo dobro, zato što smo se mi sami borili protiv svih. I objašnjavali koja je razlika između burgera i pljeskavice, zašto toliko košta i tako dalje. Onda posle 3-4 godine kad su se pojavili prvi, da kažem, konkurenti. Onda su svi počeli da objašnjavaju. I svi su stavili te cene koje su bile i nama, čak su stavili neki i više cene od nas, onda je nama bilo lako da podignemo cenu i svi toliko košta burger. I to je bilo super. I par godina nam je bilo zaista super. I sve do poslednjih godina i po dana, gde nije otišlo u ono hiper ekspanziju, onda sad moramo da odreagujemo i da odemo korak dalje da bi uspeli sad sa ovom trenutnom situacijom da se izborimo. Tako da. Šta je korak dalje? Pa korak dalje, generalno to što smo mi počeli pre 10 godina, po čemu smo bili prepoznati, je premium segment burgera i debeo burger, u smislu debelo meso u samom burgeru. Mi smo uz neko, da kažem, ekspanziju krenuli da pravimo dosta velike količine iz kuhinja i onda smo prešli na tanje meso, na dva tanja meso umjesto jednog debelog mesa, što je nama omogućilo da izbacujemo porudžbine duplo brže. I to je bilo okej do jednog momenta, ali smo shvatili da smo tim izgubili određen deo gostiju, izgubili smo to po čemu smo bili prepoznati sa čim smo krenuli na početku. Tako smo to onda sad pre 6 mjeseci, godinu dana koliko smo vratili. A sad zapravo želimo da odemo i da usporimo koncept, jer su nam lokacije, da kažem, imamo premium lokacije na premium mestima u koje smo uložili poprilično novca da bi taj ceo ugođaj, experience koji nudimo gostima u lokalu bio na dosta višem nivou. Tako da ono što nam nedostaje sad je da taj, da kažem, nivo koji smo postigli u objektima odgovorimo i sa ponudom koja može da prati to. Tako da
trenutno nam je 10 godina prošlo nedavno. Čestitam, hvala, da. Hvala. Ovaj, jer smo 2013. krenuli. Ovaj, i planiramo da zađemo još više u taj premium segment, jer to je nešto po čemu smo, po kvalitetu smo prepoznati i planiramo da ponudimo ljudima nove burgere, koji i novi ceo segment na meniju burgera koji će ići u smeru tog premiuma. Tako da pa i na festivalu je u stvari, čini mi se da ste, bio je jedan od tih. Da, tu je bila premijera, je bila zapravo na festivalu sa Truffle burgerom, ovaj, koji je od danas zvanično na meniju. Ovaj, zajedno sa doručkom, ubacili smo od danas i doručak. Na sve lokacije. Na sve lokacije. Ovaj, od sledeće nedelje kreće preko dostave i uskoro ćemo napraviti i branč koji smo pominjali malo pre. Tako da to su nam, ajde kažem, neki novi segmenti pored ovaj, novog menija na kome radimo. Ovo su neke stvari koje sad konačno implementiramo. Ajde sad, kad smo ušli u tu priču, da je i zaokružimo s tom pričom oko branča, pošto sam se ja oduševio kao malo dete, kad si, što sam sam sebi znali, kad si rekao, bit će branč, ja kažem, dobro, bit će, kažem, buzi branč. Buzi branč. Kao neki alkoholičar uopšte, da čemu ne pijem puno uopšte u poslednje vreme, skoro ništa, ali kao, kao, zvuči sam, dobro. Sam naziv nekako, već ti je lepo. Već ti je lepo, da. Šta je buzi branč? Najbolji termin da popiješ neki alkohol je zapravo subota i nedelja, prva stvar ujutru, kada otvoriš oči. Ustaneš, da. Šta ćeš bolje? I tako treba krenuti, tako treba da krene dan. Tako da je Buzi branš će zapravo biti koncept koji pokrećemo u Nevesinskoj, koju smo nedavno otvorili. I imamo, bira se jedno od tri predjela, jedno od tri glavnih jela, jedno od tri dezerta i neograničeno mimoza uz to. Tako da to će definitivno uticati na atmosferu tu jutarnju da bude baš onako kako treba. Kad krenu po Kaleniću, čovječe, posle buzi branča. Posle buzi, da. Trošenje nabavka. Da. Se odrazi na celu ekonomiju, čovječe. Da. Kalinić pijace. Tako jedva čekamo to. Da. Sad je za vikend prvi test, a od sledeće nedelje bi trebalo da krenemo subotom i nedeljom. Samo subot i nedelje. Subot i nedelja, rezervacija, 2 sata je ovaj, time slot je 2 sata, ovaj, za 2 sata šta uradiš. I kako napraviš matematiku vezano za to kad daješ nešto, koliko možeš da popiješ? All you can drink, da. All you can drink, šta sve moraš da uzmeš u obzir? Pa ja uzmem u obzir svoju ženu, na primjer. I koliko bi ona mogla da... Misliš da će kaže i koliko ja smem da popijem? Da. Volimo svi da uživamo u svim aspektima ovog ugostiteljstva, a definitivno je alkohol jedan od tih. Tako da, realno, mislim da ne može da se popije više od 4. Jedna flaša proseka je, mislim da je maksimum. Nemoj da generalno testiraš. Nemoj da kažeš ne postavljaš izazove, jer će ljudi unat tome da, znaš, ključni faktor je vremensko ograničenje. Da. Jer ako daš neograničeno, može neograničeno da popije. Pa dobro, da. Dobro, logično da postoji neko, da. Da, tako da, generalno, mislim da je to nekih 3 do 4 čaše je po meni neki prosek koji će biti, da. Tako da vidjet ćemo. Osim ako se neko zainjati, da. Osim ako se zainjati, da. Sad posle ove izjave možda. Da. meni je ovo zvučalo kao challenge. Ne znam tebi. Koliko može, pa ne može. Kao ne može preko 4. Ne, može, ali prosek. Znači, gledamo prosek. Čekaj, ali imate neke ono, tu ipak je Srbija, znaš, sad ja razmišljam kako bi mogao neko da se dobije. Dobro, kultura vam je tu kraj, znaš, računaš na pristojnost u alkoholisanju, ali... I da će pojesti dovoljno hrane, jer nije to ni malo hrane. Da, imaš u stvari 3. Imaš hranu koju... Da. Imaš 3 ganga praktično hrane, ali možeš poručiš jedno po jedno. Jedno po jedno, da. Nemoš kao da donesite mi 8. Ne može. Donesite mi 8, deca stižu. Da. To je dobro. Pa, za branč je fora što radili smo pre 5 godina, mislim, da. Pre 5 godina smo krenuli branč u Mileševskoj, gde je bio švedski sto branč. I onda su negde ljudi stekli utisak da je branč zapravo švedski sto, što uopšte nije. Da branč znači švedski sto. I da se podrazumeva, ako je branč, da ti moraš da imaš švedski sto, što uopšte nije. Branč je zapravo naziv, to je zapravo termin između breakfasta i lunch-a. I ako znaš B iz breakfasta i unch. I ranch iz lunch-a. Branč. I spojiš breakfast i lunch i to je vikendom, zato što ustaneš malo kasnije
ne preskočiš doručak, a završiš i doručak i, i ručak u da. Jednom. I onda su svi ovde nekako navikli, kao to se podrazumilo da je švedski sto, a nije to poenta. Poenta je termin u kom se ovaj, to odigrava. I to će bude od, rekao si, 10 do 2. Pa da, tu smo nekdo 10 do 2, 3, vidjet ćemo. Da, vidjet ćemo, nismo još vreme tačno ovaj, odredili. Ali generalno smo bili u fazonu, aj nećemo sad opet idemo u taj švedski sto moment, nego da imamo set meni, bira se, i da se sa alkoholom napravi neki ovaj, izmak u tome i nešto drugačije. Mene generalno čudi da mi nemamo tu, ovaj, tu naviku u ugostiteljskoj, razmišljam ovaj, s profesionalne strane, ponude set menija. Kao ne znam, po Francuskoj, po Evropi, ti imaš redovno, ono, 90% restorana ima kao meni za 18 evra, meni za 25, meni za 35, ovde biraš jedno od ovog, jednog od ovog, baš je uobičajeno je da se tako, da se tako jede, što je negde i ugostiteljski... Da, sad kad razmislim, nema baš barem mesta koje ja znam. Opravdano je, ti onda imaš neki svoj, ono, ovaj, prosječan račun koji, ono, every check, ti je, možeš da se osloniš na to da jedan gost... pojede makar najeftiniji meni. Da. Nemaš oscilacije. Čudi me da to nekako nije... Ima po fine dining restoranima. Prihvaćenje, dobro, da, kao tasting, ima, da. Tasting, ali u ovim fazom bistro to... varijantama, u ovim everyday, casual nema, nekim... Mislim da nema. Da. Ovaj, nemamo toga puno, nekako to je možda... Pa možda zato što ljudi to ovde percipiraju kao nešto jeftino. U smislu imaš ono, imaš tih varijanti da imaš ono kao glavno jelo plus salata plus desert 500 dinara. Da. I onda to kao lunch meni, menza fazon. Menza jeftino. Dnevni meni. Da, dnevni meni. Ali dnevni meni kod nas je potreban da bude jeftin da bi bio dnevni meni, a ne... Da, nemamo u stvari srednju, nemamo sredinu, a sredina bi trebala da bude u stvari ono što je gro po ovaj potražnje. Da, tako je. Da pojedeš nešto pristojno, a da si negde ukalkulisan. I to je dobro za gosta u krajnjoj liniji. Pa jeste. Znaš koliko ćeš da potrošiš, mislim, ok, usta ćeš uzmeš čašu vina ili čašu vode ili šta god, flašu vina nije bitno, 22 mimoze kad se neko zainati. Konkretno u vašem slučaju. Da, vidjet ćemo koji će biti rekord. Sledeće nedelje kao update, znaš, direktno iz Nevesinske. Samo da javimo kao za Umami Šegrt, se uključujemo kao, no, nemamo više onaj branč. Nema mimoze. Ipak targetiramo porodice sa decom. Ovo nije uspelo. Orange juice all you can drink. Da. Pa, probali smo all you can eat. Kod all you can eat-a je problem što ljudi mnogo toga uzmu sa tog švedskog stola, a ne pojedu. I onda da, to tebi napravi kost koji je prevelik. I onda, koji je besmislen u stvari. Koji je besmislen, da. Mnogo bacanje hrane. Puno energije potrošiš da napraviš tu širinu, da to bude raznovrsno, a onda s druge strane to se sve hladi i nikad nije optimalno pripremljeno. I onda nekako nije zahvalan koncept. Da, ni meni nije nikad delovalo. Dobiješ gomilu hrane koja u stvari gomilu bacanja, da. Ogroman trošak i za restoran. Mislim, ali dobro žive ti all you can eat koncepti po svetu. Da. Ima i kod nas par dobrih. Jel da? Da. Meni je bio omiljen i u Novom Sadu, u Špajzu. Špajz salaša 137 na pijaci. Aha. I tu mi je baš bio top branč. Jest. I nije bio nešto, jeftina je bila cena, bio baziran na jajima i na lokalnim proizvodima. Ali oni stalno menjaju, kako ode jedno jelo, da. Vrate neko drugo koje nije možda isto. Da. Nego konstantno ima to tanjiri. Strava. Ali je all you can eat? Da, all you can eat, da. Imaš vremensko neko ograničenje? Nemaš. Možeš da ješ. Patiš fiks i jedeš dok hoćeš. I kusu imaju ono, ne znam, neke male knedle, super, ne znam, pa onda kulene, pošto je u Novom Sadu, onda to je neke vojvođanske. Lokalne, neke stvari. Da. Video sam to, nisam nikad bio, video sam davno, viš, dobro si me podsjetio na to. Strava. Jel to još uvijek živi? To sad ne radi više. Jel ne radi? Ne radi, da. Znači, uspešno je bilo. Da. Ne, mislim su imali neku, imali su neki eksis koji je doveo do toga da ne rade, ali... Nevezano za koncept, da. Živeo je koncept, da. Nadam se da će negde drugde to opet oživeti, jer zaista često smo, dobra priča, često da. Smo išli tamo, da. Ajde da se vratimo na, želim vam puno sreće sa Buzi, Buzi brančom. Ništa sledeće nedelje, dođi da testiramo. Dobro, mimoza. Da, mimoza je slatka, mislim. Nije mi nešto što me uče na mnogo pića, više na uživanje, što je dobro. Što je jeste ideja. Dobro ste i smislili negde, naravno. I vitamini ujutro, vitamin C, plus vitamin iz alkohola i hrana. Vitamina. Iz alkohola, vitamina. Što su do petkom uveče malo duže ostali, ovo im je super oporavak.
ne mora ni do kuću, direktno iz Devesinske. Tako je, da. Džetke, vi ste sad na mestu ovaj, Cveća zla bivšeg, mm-hmm. jel tako? Da, jesu. Taj prostor, jel da? Jesu. Ovaj nisam bio tu u tom lokalu, ovaj eto taman prilika. Sad pre 3 nedelje zapravo 3-4 nedelje ima od kad smo otvorili. Je bilo otvaranje. Pa dobro, onda ima logike što nisam ovaj za razliku od nekih drugih stvari za koje sam se ispostavio da sam potpuno neupućen, što ste mi rekli. A o tome, drugi put. Ovaj dobro, a ajde da se vratimo na zanima me Detroit style pizza. Znači šta je priča oko nje? Okej, rekli smo tu je to debelo testo i tu je izvor zabune, ovaj, što nije Chicago debelo testo, nego je u vašoj verziji Detroit, u vašoj i u detroitskoj, jel? Da, da, da. Ovaj, kakvo je testo, kakvi su sastojci, kako se peče, znači on to je u plehovima ovaj, koji su sa ravnim ivicama, jel tako? Tako je. Šta je kvalitet Detroit pice, ono, šta je ono kad kažeš, e ova je dobra ili ono, šta je nešto što ne bi bilo dobro kod Detroit pice? Samo testo je jako bitno, znači neka to testo je recimo negde oko 70% hidratacija testa, to je 70% vode, tako da duga fermentacija testa, što je isto ključno, ovaj, i da to testo prosto postigne taj nivo fermentacije koji je potreban da bi se ispekla na taj način na koji treba da se ispeče. Tako da to, temperatura, dužina pečenja, sastojci, to je nešto što je... Šta ide gore? Samo sir ide gore. Dobro. Prvo ide sir i ti sastojci se ovaj, stave dodaci svi, na da. Sir i ispeče se pizza i onda nakon pečenja se uzme pelet i naprave se dve štrafte pelata zapravo preko cele pizze. I pelet ide na kraju. Aha, skroz gore. To je specifično. Ne peče se pelet. Ne peče se pelet. Znači kao što pršutu stavljaju na... Što smo zapravo pogodili dobar srpski moment, a to je dodavanje pelata na pizzu, što isto Italijani baš ne vole, a zapravo smo mi to... A mi volimo, da, da, da. Mi volimo i onda kao imaš pelat na pizzi, top. Tako da zapravo... Isto se seče na kocki, samo na velike, na četvrtine. Isto nema na parče. Isto nema na parče, a dobiješ 4 parčeta. A dobiješ, da, dobro, kao dobiješ 4 parčeta. Koliki su ti plehovi? Nju nisam video. Pa nisu nešto pretrano veliki, recimo ovako. Mislim, realno tu picu može pojedi jedna osoba. To je za jednu osobu. Da, može. Do dvoje, jedno do dvoje. Mislim, znači, idealno dođeš da uzmeš jednu malu Chicago i jednu Detroit za dve osobe, da podelite, da vam bude ono, taman. E, a sa Chicagom ne pitah, imate veličine? Da, 30 i 40. Da, ja sam već uporočio. Da, pa da. A imamo i breadsticks, to je štapići s belim lukom, što je zapravo testo od Detroita, samo se premaže sa maslacem i sa belim lukom, ispeče i seče kao mali štapići. Tako je to isto sa tim dipovima. Kao i to je za umakanje vrhunska stvar. Za umakanje. Zašto je hrskavo celo i onda s tim umacima bude stvarno lukom. Tu možda simuliraš kao kad ti stigne ovaj, stigne ti tim krasti Detroit i to i onda ti kreneš od ovih kao i praviš se da čekaš kao ovo. A u stvari ti stoji na stolu. Tako. Praviš gangove sam za sebe. Praviš gangove. Volimo sve tako u sledovima. Da. Mi sve što jedemo, jedemo tako u sledovima. Sledeno. Ovaj, dobro, da, znači ona je ovaj, fluffy testo, ovaj, fluffy testo, znači mekano, ovaj, mekano puno vazduha. To je kao neka, recimo, ne znam, fokaća, najsličnije neka fokaća, ona bakina pizza, da li je to sicilijanska, ako ne grešim, da je tako deblje. Deblje, da. Aha. Jel ona dole hrskava, onako... Jest. Najviše ivica hrskava zbog tog sira koji se zalepi i onda tu se dobije taj hrskavi moment po cijelim ivicama. Planiramo verovatno da i promenimo način pečenja, tako da će malo možda biti još hrskavija. Tako da to su sad neke stvari koje pokušam. Neki fine tuning. Pa da, da. Bitno nam je bilo, mislim, tehnologiju smo malo promenili od samog početka, kupili smo nekih 5 peći različitih, jer to uvek uradimo i onda testiramo sve što možemo, tako da evo, ovaj, baš juče ovaj, treba da prodamo tu jednu od tih, jer imamo previše opreme, ali smo onda testirali tunel. Tunel koristimo za sve, pa sva su prešli s jednog tunela na dva tunela, pa onda testiramo i etažne peći, i pizza peći, i sve peći koje postoje. To se sve dešava kod vas tamo u proizvodnji? Sve smo sad u Bilisu radili. Sve u Bilisu, aha. A otvoramo i još jedan Bilis tamo gde je bio burger u Mileševskoj.
sledeće nedje. A ne na Novom Beogradu? Ne, na Novom Beogradu ne još, ali smo otvorili... Zašto? Sledeći Novi Beograd, ali smo otvorili u Novom Sadu pre dve nedje. O, bravo, čestite. Ovaj Ghost Kitchen, Dark Kitchen u sklopu našeg objekta. Ovaj, tako da uskoro će biti tamo kao collab meni. Na... Moći će u lokalu da se jede i burger i pizza u Novom Sadu. A za sad je preko Dostave, možeš se poručiti. Može preko Dostave. I super, mislim baš znači, je krenuo. Svuda može, samo kod mene kući nema. Znači, sad sam rekao, pre možeš Novi Sad nego Novi Beograd. Da, ali sam super, shvatio taj komentar. Super, da mi, super reaguju. Mislim, zašto je Zemun bliže Novom Sadu, ali u stvari ne, nego zato ima u Novom Sadu. Da. Ovaj, tako da... Da, zapravo pokrivamo sve osim Novog Beograda, sad kad kažeš kontam, jer Mileševska sad pokriva Vračar i Zvezdar i sve o taj deo. Rešit ćemo i taj deo. Koliko je, kad razmišljate to sad o širenju, negde ste vi ovaj, vrlo uspešno u stvari vodite ovaj, lanac Burger House restorana i verovatno ste jedini ovaj, koji na tom nivou radite i burgere, a da ste se razgranati onako i uspešno ovaj, to neko iskustvo. Pa kad razmišljaš sad opet u kontekstu Bili Spice, ovaj, kad razmišljaš o lokacijama, šta je, kako stoje ovaj, kako rangirate ono lokacije po gradu? Ja se sjećam kada ste otvorili na Krstu, ovaj prvi put pa smo bili, ti si mi pričao koliko je bio utisak bolji ovaj, u odnosu na tamo na Nikole Spasića pored Kneza, da, ovaj, koliko je nekako i klijentela platežnija, čini mi se, i tako, sećam se priče, jeste, ono, da tamo ideš, objašnjaš se zašto je nešto 620, a ne 610 dinara, a ovde, ono, dođe žena, kupi kao za 150 evra burgira, kao, da, tek ste otvorili, kao, super, daj, kao. To se definitivno dalje osjeća na Vračaru, u odnosu na druge lokacije koje imamo. Platežnije, da, prosto, definitivno. Klijentela, jel da? I spremni da potroše, generalno, tako da. Nevesinska, definitivno, Kralja Petra, ajde i dalje, je negde fokus na strancima, ovaj, koji su, mislim, ajde tu u centru grada negde fokus. Novi Beograd je i dalje lokacija Sakura Park koja se i dalje razvija, ovaj, tako da mislim da dosta ljudi su... Ono poslovno, porodično, da, i tako dalje. Da. U gradu su turisti i naši ljudi koji ono prošetaju, na Vračaru su profesionalci, to je baš profi ekipa, tako da su visoka očekivanja, visoki standardi, aha, onako, aha, dosta ispitivanja, dosta onako jedan jako zanimljiv ono, mikro lokacija. Da. U pozitivnom smislu. Da, kapiram. U pozitivnom smislu, samo treba posvetiti. A Novi Beograd, gde vam je tu, onako, kako gledate na Novi Beograd? Poslovni neki deo ili je tu tržište? Poslovno, porodični, ovako malo, Novi Beograd zahteva da možda uveče malo više bude orijentisano ka izlasima da bi radilo. Naravno, to ta naša lokacija koja je poprilično nova i koja tek treba da se razvija kroz godinu, dve. Tako da tu nam je onako, kažem, poslovno u toku dana doručak, onda večera bude, ovaj, bude fino tokom večere, imamo jako lep, da kažem, park ispred lokala sa fontanom, i bit će odlična bašta sledeće godine, tako da... Gdje je Sakura park? Preko puta Belvila. Aha. Delta City, dijagonalno Delta City, Jure Gagarin. Nisam bio tamo. Kad se završi to, biće super, će biti i neki dečji park i park za kučiće, tako da biće onako super jedan porodično Sakura mesto. Sakura park se zove, tako da... A je li tu planirati Bili's ili nevezano? Tu imamo sve spremno za Bili's. Jel da? Da. Na istoj lokaciji. Na istoj lokaciji i da radimo isto kao Dark Kitchen, da ne može da. Imali smo baš ovaj, tu jedan od vaših gostiju, prethodnih, Saša Škipić. Sa njim se družimo i dosta često razmenjujemo iskustvo vezano za posao i onda nam je on rekao, možete sve da ubacite u burger osim pice. Znači, biraj koji god proizvod hoćeš, samo ne može pica. Tako da se držimo toga, zato što ako ubacimo picu u burger koncept, to može da dovede do toga da generalno ljudi više poručuju picu nego burger, i da nam to spusti burger, a prodaju burgera, a s druge strane, ono što nam je on isto rekao, što nam je dosta onako otvorilo oči, je da možete još da napredujete u burger segmentu. I tek kada dostignete vrhunac burger segmenta, možete da ubacite drugi proizvod, jer ste vi burger house, a ne pizza.
Tako da, morate da odvojite ta dva koncepta i ne smete da ih spajate. Tako da nećemo da ih držite spajamo. Držite se to. Ali jesmo u Novom Sadu kao kolaboraciju, ali opet je Novi Sad malo drugačije tržište, dosta nam je veliki objekat i imamo jako veliki objekat u Novom Sadu i onda on može to da podrži. Ali za ove druge koncepte nema smisla to spajati. Tako da za Novi Beograd smo tu, negde imamo dark kitchen, a onda opet ljudi ako vide da imaš dark kitchen, krenu da traže, vide da se iznose kutije sa picom i onda kažu je dajte nama pizzu. Evo mi ćemo ovde, da. Da, dajte mi ovde. Ali možemo da sednemo ovde da, kod vas. Evo vaše, pa što ne može? Što ne može. I onda nemaš neki realan razlog da im kažeš što ne može. Opet je to ono, je vi sad nećete. Sad treba da im objašnjavaš. Da, zašto smo mi to, je rekao nam. Evo objasni pizzu. Evo objasni sve. Da. Onda na kraju kažemo, vi ste američki. Vi ste normalni. Vi ne želite pare da napravite. Vi ne želite pare da... Tako da... To je sad trenutno, da kažem, onako, neki. Imamo sve spremno, ali čekamo da vidimo kako će sve da se razvija. Da, test je sad u Novom Sadu, svakako imamo dve, ovo, Vračar smo želi da pokrijemo u ovom objektu u Mileševskoj, jer je to zaista fenomenalna lokacija za dostavu, jer smo tu u epicentru jako visoko naseljene opštine, to je najnaseljenija opština u Srbiji, je Vračar sa 18.500 ljudi po kvadratnom kilometru, tako da je to zaista ogroman broj ljudi i najplatežnija opština. Isto tako, da, to kad se spoji je najbolja opština za dostavu. Tako da, a najgore za kiriju. A najgore za kiriju, da. Da, apsolutno. Dobro, da li smo sve pokrili, sad razmišljam, objasnili ste mi šta je Chicago Thin Crust, šta je Chicago Deep Dish koju nemamo još uvek. Rekli ste mi šta su planovi. Dobro, u nekom trenutku znači možda i dođemo i do te Deep Dish od 45 minuta. Pa da, mislim mi to možemo, imamo to ono, odradili smo istraživanje, da kažem, toga, tako da to možemo napraviti. Od prilike kad mi krenemo istražavamo picu, to znači kao hoćemo sad dip dish, to znači minimum 100 pica moramo da pojedemo. Znači jedno što moramo da odemo tamo da se kao podsjetimo, pa onda to je put. Samo izmišljate, izmišljate razloge da putujete. Da. Pa ja mislim da bi ovde možda pre prošla New York style pizza, pre nego ta Chicago. Šta je New York style pizza? New York style pizza ona je velika, ona velika tanka, kao ninja kornjače fazom pizza. Ja sam bio prošle godine. To je bila originalno, smo hteli da, to. Da, možda će i to na kraju biti neka potencijalna pizza na parče, ko zna. Ali neće. Ja sam prošle godine bio u New Yorku gde sam baš istestirao tržište i probao, ne znam, desetak pizza. I to, ta pizza na parče je stvarno američki fazon pizza na parče, jer je stvarno ogromno parče. I ona je poznata, ona to zapravo... To bi se dopalo Srbima. Da, ona, to bi bilo ogromno. Super. I ona radi, to jest, oni je ocenjuju na potpuno suprotan način od ovih italijanskih pizza. Tamo je fora kad se uzme parče, da nema taj flap, kako oni to zovu. Znači da kraj pice, kad se iseče na trogo, znači sam vrh, da ne sme, ne sme da padne. Ne sme da spadne. Da, zato što je on... A jel vraćaju, jel savijaju? Pa ne. Kad jedu, ne. Napolitanska pada, a ova ne pada. Ova ne pada uopšte, zato što je hrskava. Nema šta ni da savijaju. Jer, da. Tako je. Da, veliko je parče, ostane špic stoj. I dalje stoj. I sad oni ocenjuju, kao, sad ima ovi, ne znam da se isprati, onaj bar stool, što ide okolo, ima one bite, kao pizza challenge, uzima po jedan zaloga i pice i onda daje ocene. Aha, i on je mega poznat u Americi i onda ocenjuje i flap. To je jedna od kategorija za ocenjivanje. I onda kao da li ima taj flap ili nema, a to zapravo time pokazuje koliko je hrskava korica. I kako je ispečena. I kako je ispečena. Sad, ja sam imao pice tamo od na parče koji su od 99 centi, koji je meni iskreno bilo skroz solidna pizza i zove se mesto 99 cent pizza. Nema naziv, nego samo to veliki ono znak. Restaurant near you se zove. Da. Vidio sam juče neki mim, kao ovi su savladali CEO, kao znaš, nazvali su restoran near you. Near me, izvini, restoran near me. To. Tako da to i do pizza od Joe's pizza, koja je ono jako poznata. Klasika, pizzerija. Aha. Koja košta recimo parče $6 i još nešto između. Tako da ta New York style pizza je nešto što isto nema kod nas te veličine, samo je tu problematično što su ogromne, što su tipa 50-60 cm, a trebaju velike pizza peći, ne idu tunelne, nego idu one klasične pizza peći, ali su super jer oni ostave tu picu, da kažem, u pultu kad se poručuje, a onda kad neko poruči, ubacaju opet u peć. Aha, minut i onda je
ono zagreju kao da je bukvalno izašla iz peći, onda je tako serviraju. Kao i naše sve pice, znači Detroit naša pica kad se zagreje bude kao da je tek pečena. Aha. Tako da aha, ako se naruči aha. za dostavu i ostane neko parče obavezno. Može da se urednu. Da, leftover pizza je ono kao, to je ono stvar koja se jede uvek. A dobro, mislim da niko to ne radi da pali rernu i da greje picu. Pa znaš šta, meni kad je bio Bajagić iz Majstore Margariti, onda smo pričali i onda smo pričali o tome kako na dostavi ono gubi kvalitet, naravno. I to je onda on dao kao neki savjet, evo, ove, kao ako hoćeš, kaže, imamo mogućnost da stvarno ono, regenerišemo picu, kupališ rernu na najjače, kad ti stigne, ti ubaciš tako, bukvalno 30 sekundi, 45 sekundi i kaže, bukvalno ćeš opet dobiti onaj crunch na ovoj napolitani. Ja to uradim svaki put kad naručim. Mene ne mrzi to da uradim. A viš, mene mrzi, ja nisam mene nikad razbalio rernu. Zato što stvarno bude top pica. Da, ja, jedino je nezgodno da izbaciš iz kutije. Da izbaciš iz kutije? Da. Ili da zapališ kutiju, tu je sad. Ili da zapališ kutiju. Ne smiješ sa kutijom. Bilo je takvih, sigurno. 100% su bacaju kutiju. Ova naša je jedina mana koju ima za dostavu, jer što je sečena na kocke. Aha. I onda ako vozač uzme i ovo uradi s kutijom. Pa s bilo kojom picom da to urediš, da, neće biti dobro. Da. Samo se složi u kockice dole, kao puzlo ono. Kad otvoriš puzlo ono koje... Tetris. Da, i onda može kad je otvoriš da je slažeš. Tako mora se voditi računa kako se nosi. Ako te italijanske je isto, to je ten New York, ona zapravo najviše ima taj neki italijanski fazon, zato što ona mora ručno da se... Treba budeš majstor. Mora pizzajola. A ne želimo da imamo... Ne želimo da imamo pizzajola. To ćemo da ostavimo kolegama što rade na politanskoj to, jer su to već vele majstori, a mi onda ne možemo to da... Onda je to drugi koncept, onda je to drugi... Da. I onda je teško napraviti to, a da to košta 150 dinara. Da. Jako je teško. Tako da, to plus ta peć, znači to nam je, bukvalno je kao da praviš koncept za sebe unutar koncepta i onda zato mislimo da... Imamo neke ideje zato kako... Zato rekao nećemo to raditi. Da, zato što jeste primamljivo i sviđa nam se, ali je totalno drugi koncept. Da. Mnogo vam hvala i na vremenu i na informacijama i baš sam uživao u razgovoru i radujem se da znači Turbo Krast Detroit. Da, to moram da rešim u prvom narednom narednom periodu, a onda na buzi, onda na buzi branč i tu je sve zaokruženo. Puno hvala i družimo se nadalje kod vas. Dogovaram, vidimo se.